Pre dva dana je objavljena jedna bitna vest. Naslov je takav da može lako da zbuni, pa ću da vam objasnim o čemu se radi. Naime, Vlada Republike Srbije je saopštila da preuzima dugove javnih preduzeća. Iz naslova možete da zaključite da je vlada širokogruda, da radi nešto, da spašava javna preduzeća. Javna preduzeća postoje da bi se udomili partijski drugovi. Dakle, po dobijanju vlasti, po prevari na izborima, ova javna preduzeća se napune nesvršenim osnovcima koji su delili letke te političke stranke u predizbornoj kampanji. Oni, naravno, kada dođu na tu poziciju u javnom preduzeću, nemaju nikakvu odgovornost. Ta javna preduzeća su uzimala kredite i sada te kredite ne mogu da vrate. Pošto oni ne mogu da vrate te kredite, država odluči da preuzme te kredite na sebe. Da li je to dobro ili loše? Država jedine pare koje može da dobije je putem poreza. Ono što vlast radi je, oni uzimaju pare od poreskih obveznika koji rade i plaćaju troškove koji su napravili njihovi partijski drugovi u javnim preduzećima. Ovo je recept za totalnu propast, jer nikada u istoriji čovečanstva nije stvorena vrednost time što se oduzima od onih koji stvaraju vrednost onima i daje onima koji je uništavaju. Ako narednih dana pročitate da je vlast spasila toliko i toliko radnih mesta, budete ubeđeni da na svako radno mesto koje oni spasu u tim javnim preduzećima, ubijaju verovatno dva radna mesta u realnom sektoru. Vidite da nisu sve teme tmurne. Budite mi pozdravljeni.